Negde smo na polovini drugog polugodišta ove školske godine. Još malo i gimnazija Miloš Savković primiće i novu generaciju đaka. Svake godine interesovanje za ovu školu je izuzetno veliko. Već 2020. godine, kada je škola proslavljala 100 godina, bile su ozbiljne priče o tome da će gimnazija dobiti aneks i proširenje. Da li ima nekih novina kada je reč o ovim projektima koji su zaustavljeni, kao što znamo, zbog pandemije koja nas je zadesila? Razgovaramo sa direktorom škole Dušanom Obradovićem. Da, 2020. je to već trebalo da krene, neka izgradnja tog novog dela škole, aneksa, to je još jedno krila škole, ali zbog korone je sve to stopirano. Ponovo smo pokrenute to, ali umeđu vremenu došlo do nekih promena vezano za standarde, zakon, tako da trenutno radimo na revidiranju tih projekata da bi se ti novi standardi uneli u projekat, da bi projekat bio validan, da bi mogao da se realizuje, tako da smo u tom trenutno, znači u toj nekoj fazi gde revidiramo taj projekat i mi se nadamo da će skorije to biti gotovo. Posle toga ide vađenje dozvola za gradnju i sve to kako ima proces svoj redosled, tako da se nadamo da ćemo u skorije vreme imati gotov projekat i da ćemo moći da konkurišemo za to proširenje i renoviranje gimnazije, pa ćemo videti, nadamo se, u skorije vreme da ćemo imati novu gimnaziju. Zbog čega je to zaista neophodno i što zapravo sada predstavlja najveći problem u gimnaziji jeste upravo taj manjak prostora i učionica za sve razrede i odeljenja? Da, to bi nam mnogo značilo, jer trenutno imamo najviše odeljenja u istoriji gimnazije, kad postoji istorija, imamo 24 odeljenja, 6 odeljenja po razredu. Proširio se broj dece, ali je ostao broj prostorija, je ostao isti, tako da smo sve moguće prostorije u školi angažovali, pretvorili u učionice, prenamenili da bi mogli da radimo nesmetano. To nam donosi jedan deo problema vezano za organizaciju nastave, za pravljanje rasporeda, održavanje dopunske, dodatne, tako da se trenutno sad tu, da kažem, snalazimo, ali proširenjem škole dobijamo dovoljan broj učionica gde bi u jednom trenutku mogli da počnemo da radimo u jednosmenskom radu, znači jednoj smeni, gde bi bilo mnogo lakše za organizaciju i deci i nastavnicima, i mislim da bi nastava bila mnogo kvalitetnija. Upravo broj đaka, sa druge strane i njihovi uspesi na različitim takmičenjima i kasnije kroz studiranje i sve ono što oni pronose kao slavu Aranđelovca, zaslužuje zapravo novi prostor gimnazije. Naravno, znači ja mislim da su deca i nastavnici zaslužili takav vid podrške, jer stvarno ostvaruju odlične rezultate i na takmičenjima i na kasnije, znači kroz studije to pokazuju, uvek se rado vraćaju, posećuju nas, priče, dobijamo zahvalnice sa fakulteta za uspehe učenika, naših učenika bivših koji sad tamo studiraju, i ja mislim da bi, eto, treba grad da dobije, jer gimnazija je simbol grada i mislim da bi zaslužuje da bude renovirana i jedna nova zgrada, da svima bude lepše i lakše za rad.